čovjek ne želi to. Da ne može, znate, dele se kriminalci koji su baš banditi i koji tapkaju tom stazom i žele da budu u toj priči. A ima nas koji zalutamo, koji nam se desi splet okolnosti, eto, zverke smo neke i dođemo u tu sredinu. I zaista, i duhovno i fizički se napatimo u tom društvu. I zaista ovaj zatvor ne vidim u svrhu uopšte. Barem na mene nema nikakav uticaj, sem ono psihičko remećenje. I fizičko, da kažem, fizičko izolovanje od normalnog sveta. Eto. Da. Govoriš 4 strane jezika, tako? Da. Slikaš? Da. O biografiji ćemo da pričamo isto. Šta ćemo saznati iz te biografije? Šta će biti zaključak te? Pazite, knjiga Ja, koja će se zvati Ja, ona će govoriti sve o mene, od mog rođenja, pa otprilike onako kako bi želeo da se završi život. Znači, na kontu toga pisanija, ljudi će shvatiti u stvari ono sve što pokušavam godinama da govorim. Znači, non stop ja nešto pričam, od malih nogu, zli jezici znaju da kaže on se eksponira. Ne, ja ukazujem ljudima na te stvari. Pa setite se, uvidimo se učitelji kad ja javno govorim policiji da treba Sablja da bude, da bi se taj ološ sa beogradskih ulica, da ne bi došao do ovoga što sada se dešava. Da na jednom ispliva 50 ubistva, nekakvih klanova i tako dalje. Pa to svi znamo. Samo je trebalo dovoljno hrabrih policajaca i hrabrih izdajnika da kažu 5 reči koje je cela čaršija znala na pamet. To se pričalo po kafićima. Znači, da li treba jedan 19-godišnjak tada, koji sam ja bio, da daje savjet policiji? Tu se izrodio taj kompleks između policije i mene. Pa šta on stalno nešto govori? Sjetite se kad sam ja rekao da je Srbija Balkanska Kolumbija. Batić je posle 4 dana uzeo taj moj slogan i izašao s njim Nije to Balkanska Kolumbija. To su njegove reči. Od koga je on to čuo do tada? Znači, tu je taj neki kompleks. Ko je on? Ko je taj čovjek što uvek nešto predskaže? Ja samo mogu da uđem u psihu tog Arkana dok je padao mrtav na pod. I tog Čente. Zašto? Sam im tačno opisao kako će da ih ubiju. Verujte mi, 5-6 priča između nas. Ja sam rekao, znaš kako je tebe najlakše ubiti? I smejali smo se. U stvari pravili smo neku vrstu šale, sprdnja na to. Rekao, dobro, ovaj stoji vamo, ovaj stoji vamo. Evo, baci petardu. Ako ne popadaju oni svi, a ti ostaneš ovako prazan. I on izvode lepo pištolj, ubijete, ispali 2-3 metka, samo još 2-3 čoveka da povuku. I on ode. Ma kaže, o čemu ti pričaš? Nikad ne može bubašvaba na tigra da skoči. Pa sve nas bubašvabe pojedu na kraju. Ja nisam vidio tigra pod zemljom da ide i da jede lešine. Nego bubašvabe, mravi, muve, crvi i to. To nas sve čeka. Ali ima dosta mane. I onda su se svi zapitali, nije se izrodio neki prijateljski savez sa moje strane u njihovim očima, nego šta ovaj priča? Da on nema tu nameru. A verujem u trenutku smrti da su me se svi setili. Znači, verujem. Ubeđen sam. Dok mu se gasio život i kad vam prolazi sve od rođenja do smrti, do tog trenutka, negdje je i mene ubacio čip i setio se tih reči. I rekao je zašto ga nisam poslušao. Ali dok padate mrtvi na pod, to je već za sve kasno u životu. On je čovjek mogo da ima kineski zid ljudi oko sebe. Fascinantno, karizmatičan. Nikakve on posebni nije imao kvalitete kriminalne. Verujte mi. Ali imao je tu neku harizmu, imao je taj neki stav i ljudi su se primali na to. Ali je pravio greške. I životni greške. Ta je greška skupo koštala kasnije. Dakle, da se vratimo na tu biografiju, pomenuo si malo čas, bit će tu i neko predskazanje, odnosno ovoga, koji bi dalje trebao da bude put. Pa na kraju biografije, zato što, naravno, život se nastavlja dalje i negde knjige mora da se završi. Ja bih je završio sa načinom mom trenutnim razmišljanja, idejama i ciljevima u mom životu u buduće. Znači, kako bih želeo da se to ja završi.
Znači, knjiga će se zvati Ja, je li originalno, radi se o meni. Ja, znači Kristijan Golubović i sve o meni, od A do Š. Ali nema predrasuda, nema izmišljenja, nema laži, nema prevare. Znači, od alfe do omege sve što se desilo u mom životu. Pa ljudi neka prosuđuju. Da li je jedan čovjek mogao tako da živi i da mu se ne dešava ovo što mu se dešava? I ovo su blage stvari što mi se dešavaju. Znate, kad vi živite u tenziji da će neko da vas ubije, 3-4 godine, imate malo dete, imate ženu, a morate sve da ispunite. Godišnjicu braka, da izvedete ženu na parti, dete da odvedete u vrtić, da ga vratite iz vrtića, da se prošetate s njim iz kuće tomu u parku. Shvatate vi ko je to pritisak? Kako sam ja živeo? Ali vi kažete koji je to život? Pa to je nikakav život. Ali ja nisam hteo da pokažem okolini i mojim najbližima da ja taj život živim. Ja sam zaključao vrata mog života i okolo zida sam postavio taj život. I trudio se maksimalno da oni ne prelaze ta vrata i ja da ne izlazim na ta vrata. Kad izađem na ta vrata, što kaže moja žena, gde ideš? Idem da igram fudbal, mali. Kad će se vratiti? Ja uvek kažem, možda nikad. Možda se zadnji put vidimo. To je tragedija. Što ona neće mene čekati sa cvećem, sa nekom bombonjerom, s nekom tortom za decu ili nekom stvarčicom. Nego ona dok seče ono meso i razmišlja da li ću ja doći na tu večeru. I kad zazvoni telefon, ona se štrecne. Ali možda misli, sad javljaju da njega više nema. Šta da kažem tom detetu? Kako da nastavim i u ovom bogatstvu i u ovom siromaštvu dalje, bez njega? To je problem. To je ta glupa cena tog života što nema vrednost nikakvu. A ja zaista tako mislim. A oni kažu, ti nastavljaš dalje. Ma šta nastavljam? Vi ste vidjeli kako ja živim. Puna kuća dece, sve normalno. Šta vredi kad kuca policija i kaže, imamo nalog za pretest stana. Zato što su oni umislili da sam ja... Džabe tu i pare i sve, to ne košta ništa. Pa taj mir što se narušava konstantno i sa strane kriminalaca i policije, pa ne može niko da nadoknadi. Nikakve pare. Verujte mi, živeo sam u Grčkoj, to je bila strana sredina, niko te ne zna. 4,5 godine policajac me ni na ulici zaustavio. Znači, mogu da kažem da su mi to jedna od najlepših godina života, mada ću živjeti, verovatno, ako budem bio u mogućnosti, još bolje i lepše. Ali, stvarno i psihički i fizički odmor, pre svega psihički. Jer to je pravi život. Suština tvoje poruke onim mlađim naraštajima za koje si ti legenda, a ne bi trebao da budeš, je da te pare na taj način ne mogu da zamene miran život nikada. Nema šanse. Je li tako? Nema šanse. Moja poruka svim mladima je sport i škola. Mogu da izaberu. Mogu i jedno i drugo, najbolje i jedno i drugo, ali ako već idu u nekom pravcu, to je sport. Sada, devojčice bi stavio na stranu, one su svestrane i one mogu sa mnogo više i lepših stvari da se bave, ali sport, znači muškoj deci bi preporučio samo sport i školu. To je jedinstveni način, jedinstveno razmišljanje da odu u neku zdravu sredinu i da nemaju ovih problema koje sam ja imao ili svi ti antiheroji, takozvani antiheroji. Gde ćemo sledeći put razgovarati? Gde? Kod mene kući, verovatno. Obećavaš? Obećavam. Dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the